Rucaj, Kuzjo. Kad progutaš, javi se. Sad je kamera zbunjuje. A? Sad je kamera zbunjuje. A ja? Aj. Aj sama pomogli mami, ajde pomogli baki. Pomogli baki da papiš. Aj kad isprazniš, kad isprazni, ona će pomoći da stavimo usta. Onda ide dublje kaškica. Pa proguta lakše. I to kiselo, Mišo. Pa je malo reći, godi mi na zube male. Godi mi na male zube. Ajde. Nećemo pričati. Kad se jede, ne priča se, reci. Oproti ruke moramo sve. Aj. O! Dosta je bio. Dajde, sad. Pa snimam je, majko. Snimaš je. Aj. A ti to praviš film? Mhm.